Dobar dan, dragi moji ljudi. Dobar dan. Ja sam Jovana. Ja nisam Petar, ja sam Ivan. Gde ste Petre, gde ste nestali? Petar je nestao sa Bureci. Posle tepanja morala sam da istepam Petra i izašao je iz emisije. Izašao je. Neću vas pitam šta je ovo ispred nas, zato što pretpostavljam da ste shvatili iz naziva videa, ali ovo je sprava, uređaj, mašina, girosnik. Zato što se tu pravi giros. Izmislila sam upravo novu reč. Girosno pečnik. Girosno pečnik. Danas dva Srbina prave grčki giros. Na grčki način. Recepis ćemo ostavimo u opis ispod videa, zato što nije baš jednostavno, treba mnogo začini. Ja mislim da je fazon u stvari sa taj giros koji jedemo u Grčku, da su začini u pitanju. Jedemo. Pa i majstorija, što bi se rekao. I majstorija 100%. Nije samo začin. Morski vazduh i sve ostalo. Grčko pivo, ali nekako uvek kad jedemo u Srbiju, fali mi neki začin. Baš mi fali začin, tako da danas će pokušamo da napravimo pravi grčki giros, koliko će nam uspe, nemam pojma, ali sreće pa oni ne možda probaju, moram vam vjerujete na reč. Da li... Pa neće izlažemo ako ne valja, pa kad neće, mi lažemo? Pa ne kažem da ne valja, nego da li je to taj ukus. Pa će kažemo jeste, nije da sledeći put da znamo kad izmenjamo, razumiješ? Pa pravo. Zapratite kanal ako još uvijek niste, da biste vidjeli i svašta nešto lepo što pravimo i gde putujemo i kako ja maltretiram Ivana. Ja ću biti posmatrač u ovom videu, ali ne nemi, a Ivan će da bude glavni kuhar. E, ja ću samo budem lepa i zadužena za atmosferu, kao i uvijek. Neko mi je tražio da budem iza kamere, evo, i to ste doživeli. Kažu, više ćemo uspeha da imamo ako pustim Ivana da priča. Ivane, pušćen si, priča, Edju. Jovana mi je rekla da budem dobar... Jel to piješ? To je to. Ništa da kažemo o sastojci koji su za, u smesu za sos. Znači, idemo ovako, 20 ml maslinovo ulje, 50 ml ovo bre, se zove, sirće, onda ide, od suncokretovo ulje 80 ml, onda ide limunska trava, beli luk, majčina dušica, kumin, so, crni biber, ruzmarin, onda ovaj origano i ide začin bahari ili piment ili najkvirc, to je sve jedan te isti naziv za začin, on ga teško ima da se naći. Onda ide senf za otprilike malo manje od 3 kg meso, tačnu količinu u opis, ide svega što stavlja. Morala sam da se umešam u ovaj kadar. Ovde ima oko 3 kg meso i to od stomače i od plećka, otprilike pola-pola i detaljan opis količine od ovih začina i šta koliko ide ostavljamo u opisu videa. Inače, meso je svinjsko, giros se pravi svinjski, a vi što jedete pileći? Ja pileći giros ne priznajem. Dobro, osim... Ja ga ne priznajem. Dobro, osim ko je u islam i ostalo, pa ne može svinjski, to, okay. To je druga stvar. A ostali? Ovi ja Srbi što idu... Samo svinjski. Pa dobro, ima već bače, razumeš. Kakav je to giros, a da nije masan, bre? Znači, nikakav. Ja sam jednom ili dva put probala taj pileći i bacanje para i trošenje mog vremena. Evo, pravimo prvo marinadu za giros. Ono što nisam pomenuo malo pre, to je paprika leskovačka, gruvana. Prvo to sve stavimo u jednu veću činiju gde ćemo to da sjedinimo. Senf. Onda ide zejtin. Onda vinsko sirće. I za kraj maslinovo ulje. Kašiče ne ide u recept, izvadite ako vam upadne. I onda mešamo. Mi ne bi bili ni da ne zaboravimo sastojci. Ovo nije pavlaka, ovo je unutra crni luk. Ispasira. Jedna glavica, onako malo veća da kažem.
Pojavila sam dođem u pomoć još jednom, a i znam da želite da me vidite u videu, PS, niko ne želi da me vidi, ali će me ipak videti. I ovo je onaj tip videa gde se ja suzdržavam da ne izvršim harakiri nad Ivana, zato što je Ivan, ali nema veze, volim ga takvog kakav je. Sad inače, sam džubre pokvaren. Sada si džubre. Sad inače, ovu marinadu sipamo na dno ove šerpe. Malo, da... malo samo da pokrije dno. Malo, pretpostavljam da ovo je šerpa neku babu. Dobro, nova šerpa nije korišćena. Nova i drugi svjetski rat. I ide malo marinada, pa ide red meso, pa opet marinada, pa opet meso i tako. Dok ne iskoristimo svo meso i svu marinadu. Nastavi sam odavde, Ivane, možeš ti to... Drži šerpu. I vodi red od babinu šerpu. Bišta. Ovo bi se sve brže uradilo da smo uzeli veliku kašiku, ali ne uzeli smo malo. Ja tek sad vidim. I posle kad kažem trtiš se, ti mi kažeš ne trtiš se. Pa ja nemam... Ne, veliku kašiku. Nemam pored mene veliku kašiku, ja šta ću? Strpljenja, Jovana, strpljenja, zato što ide u zatvor. Meso je izmarinirano, sad ga stavljamo u frižider na bar 24 sata, može i više, može i nešto malo manje ako bude trebalo, ali to je to. Prošlo je oko 24h. Meso je odstojalo, to jest odlegalo u frižideru. A šta nam je još potrebno za giros? Caciki i tortiljice. Čekaj, stani! Ali kakve tortiljice i kakav caciki? Neko je bio vredan, dok ja nisam, Ivan i tata njegov. Ivan je pravio domaće tortilje, ej, gospodin čovek, domaćin. Nije vam snimalo kako je to napravio, ali ako vas zanima recept, napišite u komentar i sljedeći put ja ću ga nateram. Više ne pravim, sad sam pravio više nikada. Ne, ako ljudi dovoljno komentarišu, će snimimo kako praviš domaće tortiljice, pokaži slobodno. Po jedan uslov, da ti nisi tu. Meni super. Meni odgovara, duša mi izgrala ga gledam, ja sam samo za jedenje. Ta-da-da-da. Kao duša meke. Dušička. Duše malo malečke za moj ukus, ali dobro. Gledaj sad ovako kad se napuni s mesom. Znaš, ja stavljam puno mesa, hoće mi puno mesa stane u giros toliko tu. Ti jedi iz filjušku iz... A caciki domaći je napravio Ivanov tata, Zoran, i veoma smo mu zahvalni na tome. Ali ne zato što je on mnogo vredan ili ne znam nijako je, nego njegov se prijao giros. Tako da svako je morao da učestvuje pomalo, osim mene očigledno, ja sam i dalje zadužena za atmosferu. Baba je tela da pravi pogačice, ali smo joj objasnili da mora tortilje za giros. Moje vidim, ja će meni dragica pravi pogačke, ovo je mi nešto novo malečko. Ajmo da ređemo meso, kad kažem ređemo, mislim na Ivana. Majstore, hoće li? Hoće, ide, polako. Ređe se. Zaključili smo da smo spremili mnogo više meso nego što možda stane na ovaj mali giros. Girosnik, napravu za praljenje girosa. Tako da, naredni 6 dana samo će jedemo girosi, vjerovatno, i to lepinke. Što lepinke? Svaki dan ti mesiš ove atrapine. Svaki dan, bre, ima mesim, bre, meni ništa nije teško. Ta-dam, ta-dam!
Ivan je uspešno naređao meso, uključili smo giros u struju, okreće se, čak i počinje da miriše. Ne znam nešto zagore. Pa masnoća na grijače malo dok on gori. Ne znam da li je bila dobra ideja da spremamo ovo unutra. Ću otvorimo prozor. Ivan kaže da će treba oko 45 minuta da se prvi sloj zapeče, pa onda da ga onako ogrebemo. Če vidimo koliko će treba za prvu turu da se ispeče. Držite nam palčevi da nam ovo uspe. Ne jedi giros, mašinu će vam treba za drugi put. Šta mislite, da li će nam uspe da napravimo ovaj pravi grčki giros? Ja mislim da hoće. Odmah, znači, ne čekate kraj, nego odmah mi napišite u komentar da li je to to. Šta mislite i da li smo umejatni dovoljno? Kad kažem mi, mislim na nas, iako je Ivan uradio 95% posla. Pa imam i ja dušu, ne mora sve ja se žrtvam za preduzeće. Ću izdem dva girosa, to će biti moja žrtva. Ja ne znam samo što li ja nosim ovaj mikrofon ovdje uključen kad ništa ne pričam. Pa pričaj koji te brani ide. Pričaj se dajde. Pričaj. Čekamo giros. Hvala vam, sve vreme sedimo ovako i gledamo u giros. Nismo makli odavde. Ostavi taj giros, ne jedi mašinu. Moram nešto da vam priznamo, a to je da smo malo sasekli sa strane, da ne zagori što je višak. Malo ću se zvao. Mrvka. Nema ni 10 grama. Nema 10 grama, mesto 40. I ukus je isti ko onaj u Grčku. I moja teorija je znači ispravna. Sve je do začin. I do ljubav. Ja rekao će kaže do majstora. Pa i do majstora, ali začini plus ljubav. Pripremaš s ljubavlju i to je to, to se osjeća. Už to se ne izgoriš na nos, znači što je ne bilo merak. Sve se to osjeća na hrani kad je pripremljena s ljubavlju. Znači, stvarno, meso savršeno, masno, cedi se. Kakav je to giros kad nije masan? Nikakav, da vam kažem odmah. Još kad stavimo caciki, pa krompirići, pa paradajčić malo, pa semp, majonez, kečap, kuj koje voli. Ne smijem da pomislim. Evo, ja sam već gladna i ako sam jela, hoću. Mislim da smo uspjeli i da smo napravili pravi grčki giros. Kogod da je sumnja u nas, sram da ga. Ajde ne seči. Pa, da počnemo. Stavljaj ispod ovih. Oho, spremio. Propao bi bez mene. To je cijelo prče za mene što ti ga podvrti. Krema jadlica. Nemamo ono čudo zzzz, kao testerica ili ko se već zove, ali će nabavimo za sljedeći put. Ako neki ima, nek donirat ću mu, puštim adresu. Gledao sam koliko košta to, ono profesionalno, znaš koliko košta? Nemam pojma. Najjeftinije je, ja mislim, oko 300 evra. Toliko skupo? Da, bre. Neki si sam ih kupimo, 100%. Tako da, ako neki ima neko višak, nek pošalje. Ako ne koristi? Ako ne koristi, ako mu sedi u ćošku i zbira prašinu. Ja mislim to i ljado, 2, 3, 5. Ma da, be, pa ovo je mini 200 dinara. Pa mini giros, šta? Pa nema veze, minimum seča i mini i ne mini. Znaš koje možda uzmemo? Što ima za jelkice ko štap, znaš? To je možda. Dobro, ti denjer možda staviš ispod ovo, vidiš, malo... Pa ne vidim, ne mogu tvoje ruke da vidim. Ajde. Ajde. Vidite li koliko se mučimo? Kad bi mali loj čuo, ne bi se ovako mučili. On bi mogao s jednu ruku. Ti ne gledaj... Gledam tu bre da radiš to. Kažem da ne gledaš to, nego gledaj da držiš, a ne da gledaš šta ja radim. Hoćeš da žburim da ti radiš to. Kako je ovo sočno, kako su ovo slili, ne te pojma. Ja sam mnogo trenutno uzbuđena. Ej, znači ja ću pržim krompiri da znate. To je moj doprinos ovome, osim što asistiram da Ivana držim u tanjir.
malo li je? Nakon sat i po vreme, konačno smo nastrugali dovoljno za 2-3 gyrosa, a telo sam ovo da vam pokažem. Prvo smo sam učili stanjer, ko što se mogli da vidite, i onda je Ivanov ćale, Zoke, napravio ovo. Improvizovano, zato što oni su negdje imali ono i pravo za to je, ali sad ne znaju gde im je. Oni svašta nešto ne znaju kod im je, teo, nije ni strašno što ne znaju gde im je ovako. Možda sam ja i bacio. Pa pamtiš ili ne pamtiš da si bacio? Ne pamtim, ali možda jesam. Nisi znao šta je možda poslije bacio. Znam šta je. A znaš šta je? Nisi bacio. Mislim da nisam bacio. Nisi. I tako da, pred sam kraj našeg mučenja, Zoke nam je napravio ovo i mnogo dobra stvar. Gledajte to. Bukvalno i masnoća i sve se tu skupi i samo izvrnete. Tako da, ćemo napravimo giros, jel da? Hoćemo. Ja držim ovako da ti praviš. Drži. Kucnulo je čas, istinu da čujem. Dobar li je giros? Sutra ne putujem. Ajde, prvi pravi ti. Ja ću semfu malo prvo da stavim, jer volim semfu gyros, ti ne znam, hoćeš li? Ja ću stavim ono tzatziki, ja čekam, ono stavi tzatziki. Stavi, pa stavi tzatziki. Semf je ovaj na kašičicu, inače bi posle stavio semf, ali ne mogu. Sirtaki je svirala jedna lepa grkinja. Krišo mi se smešila, a tuga je nestala. Zašto sam joj reći teo, Sirtaki je rekao, Buzuki je rekao njoj. Sirtaki je rekao njoj. A usne su saputale. Šaputale. Saputale. Uzbudila sam se giros pred mene. Saga po, saga. Sad ide, prelazio, da? Da. Da. Kako hoćeš? Da. Ti dok staviš to... Ispade mi. Na sredinu sve staviš. Stavljam, evo. To ti nije ovaj... Kako se zove? Ajde, stavljam meso. Burrito. Stavljam meso. Nemoj celu šerpu treseš. Daj mi ja mesko. Uuu, masno. Da, da. Već možda se zatvori ovo, bre. I ja ga vidim. Da nema ništa od zatvaranja. Ne znam kako ćemo ovo. Krompir sam ja pržila, dođu zapisnik. Ja biste bila prvo majonez, pa onda da ga zatvorim ili neće da može tako? Pa samo malo staviš preko, evo ti ja majonez neću, ja sam samo malo kečup. Nisam sigurno da će ovo moći. Pa, sad ćemo da vidimo. Eti. Kako se evo da, ja ne znam kako ovo da. Hajde ću gledam u tebe. Ovako? To je možda bude tortilja samo, da vas nikako da bude giros. A ti kako misliš da izgleda giros? Pa izgleda coffee shack.
Pa nije, to su šeke samo ovo, evo. Aaaa! Sad ćemo da ga kao malo defle da ga... I dole malo zavrtiš i to je to. Meni treba se da najkapim. Ooo, pa je. Pa upravo si nije, da. To je dobro. Ja sam se sve umazala, ali evo ga. Gros! Meni se rasturi. I konačno nakon slikanje, snimanje, da jedemo. Jedemo. O. Zdaj. Nismo zeli obrosi. Ovo kažem da ovo možda nešto najbolje što smo napravili. Ne treba što je najbolje sad u ovoj situaciji. Ovako jedeš giros i lepo ti je, a onda pogledaš ovako ovde, a on se još peče. Plus ja ćutim, zamislim ovdje. Ljudi. Dame, gospodje, žene, muži. Ovo je bukvalno... Neko da smo u Grčku, neko da smo u tri Grčke, bukvalno. I stvarno smo napravili pravi grčki giros i ponosna sam na nas. Kad kažem na nas, mislim na nas, iako sam uradila 5% posla. I to je dovoljno, molim lepo. Ali svaka ti čast, Ivane, neću to stavljam. Bila sam nigdje tu dala te stavim, da li da ne, ali ne. Da je znao, ne bih ga dobro napravio. Bukvalno pred sam jedna čekala da idem u Grčku. I sad, neko baš voli da ide da se kupa. Mislim, volim i ja. Ali, mi najviše volimo da idemo zbog Gerosi. Kada vas pitaju, a što ne idete u neku drugu zemlju? Pa u Grčku, tu ni blizu. Gerosi su krivac. Ljudi moji. Znam da ste verovali u nas, više nego mi sami. I ja sam vam zahvalan na tome. Obavezno zapratite ovaj kanal ako još uvijek niste. Ostavljam vam u opisu profila recept sa sve začini kako da se napravi pravi grčki giros. Mašinu za giros će morati da si kupite. A može i da vam iznajmimo. Ti vidimo, napravimo iznajmljivanje girosnika. Otkači se od moj giros, vidim te. Završava je da sečemo još. Seči ti još, slobodno. Tako da, like, share, comment i obavezno pogledajte u opisu kako se pravi pravi grčki giros. A ako želite da vam Ivan pokaže kako se prave tortilje, komentarišite. Tortilje su savršene, vazdušaste, znači savršene. Ako video ima 1000 lajka pravim recept. Ooooooo, kod je bio youtuber? Doviđenja. Pa je youtuber nego posao bre veliki da se naprave.